razmišljaš. Dobro. Aj. Sramota. To je, znači, funkcionišat ćemo ovaj kao juče i preko. Uzbilji se! A sad je kraj. Ne mogu. Stefan je drugu noć za redom provela u Ervinovom krevetu. U dvorištu sa Goranom i Branđom priča o protekloj noći. Ništa ne razumijem. A? Ja kažem, ništa ne razumijem. Ništa. Šta ne razumiješ? Mene? Sebe, brate, to je... Da, to je najbolje. Ma ne seća se i to je čo. Znaš kome, boli me svaki mišljik, pa sa šta sam ja ti radila? Ne znam. Težak čovjek. To ću doznati kad izađem, brate. Ima sve zapisano. Ja se slabo sićam svega. To je bolest. Znam da je bolest. Vasići uz pesmu piju jutarnju kafu. Ej, da sam malo mlađi, pa da mi je pamet ovaj. Da si slađi. A noćeš da sam slađi sad u ovim godinama. Tako je. Mačko. Bati. Ni jednu Viagru mi nisi kupila. Tako ćeš da ti tražimo. To moraš sam da si kupiš ako znaš da nisi sposoban. E! Dakle, ona zna. Ja. Mama sposobna, hvala Bogu. Ona bila vredna, ona... pa je rodila šestu. Od nju još dece. Ako tebe, ja da mogu. Odakle ti znaš kad njemu potrebno? Pro muškaraca osjeti da nešto ne funkcioniše dobro. Pa da muku. Mora opoteku i kupi. Pa ništa ne. Imaš se trate. Sad imaš i za žene, sam čula. Kak? Jeste, bre, za žene. Sve je to normalno. Ona zaboravila kad sam go kupio u Nemačku. Šta si ti mene prekupio? Nemoj da laš. Ja lašem. Domaćin čovjek. Tako da mi kažeš ti meni. Ili da ovako ideš? Ima. Pravo zgodan je uvjeren. Kao da je crtano film. Boga. Jel li? Ja. Nekoga nacrtao i stavio u crtano. Ja sam vidjela bolju guzicu ni u crnca moje majke ni moje mile. Ima guzicu. U mulatki. Nije moj konja, ali ono. Pa dobro, jes neka životinja. Neka životinja je. Ali je z***an ovo naš. Z***an. Dobra guzica, pravo, dobra. Veliki brat je pozvao menadžera hotela Zoricu u ispovedonicu. Kako si? Pa dobro, imam jednu molbu, ali dobro su. Generalno dobro. Zorice? Da? Ti kao menadžer hotela, kako si zadovoljna nivom usluge hotela? Sad baš hoću da malo to, malo su mi se otpustili nešto od jutros. Ne znam šta im je, sad sam tela da daju taj doručak, pa da malo da iskritikuje. Zorice, hotel sa 5 zvezdica redovno menja posteljinu i šalje na pranje. Kada ste to uradili posljednji put? Pa, kad smo došli. Nismo ni uradili. Zašto? Pravo da ti kažem, nisam ni razmišljala o tome. Koliko je to, treći dan, četvrti? Da budem iskreno, nisam ni razmišljala. Zorice, veliki brat te podsjeća da si menadžer hotela sa 5 zvezdica. 6 mjeseci sa njam ostao. I kad mi je frajer rekao... Zad sam borcu pive kod mani... Ajmo sastanak. U Leskovi i Bum. Momentalno. 12:10. Nakon sastanka, Darko i Barbara menjaju posteljinu u spavaćoj sobi. Vlasnici hotela Vasići komentarišu higijenu u hotelu. Pogledaj sobu, nije ni jedan krevet namešten. Ovo je stvarno sramota. Moraću sobu... Nema veze. Koferi, vidi. Soba, koferi, sve da se ukloni. Stvari da nemaju gde da ređaju... Da nemaju gde da ređaju stvari kaže. Nema regalo, mora tako. Ali ima gde sve da sklone. Ali to je stvarno bez potrebe. I svaki kofer pored svoj krevet. Molim te, neću da trpim više kritike. Znači, momentalno uradio i rasklonio.
A ne, treba da radim nešto, ja ću da prvo rasklenjem, pa ću onda da radim. Ja mislim da nestajem, ne znam, ali dobro. Aj, ljubim te, a ne da nestaješ, okej, okay? Nestaješ. Pa i da ali panemo zadatak, ono što baš me briga, ne pušim, ne pijem, baš me briga, da panemo zadatak, šta? Aj, molim te, uradi ispošt. Ne zanimam uopšte. Ladno, ono šta. Tri noći ne spavam, radim po čitav dan. Čekaj, ko te je tero sinoć da ne spavaš? I ja ne valjam. Nisam rekao da ne valjaš, ali ono što sam te zamolila da uradiš, molim te, uradi. Kući moje ne slušam, a ne. Ne, kaži da nećeš, nije problem. Kaži nećeš, ja ću da uradim sama, nikakav problem. Ja hoću, ali ne mogu da letim, ja radim non stop. Ali srce, pa. Srce, da ti kažem nešto, ja sam te zamolila šta se radi da uradiš momentalno i da raskloniš momentalno. Eto, o tom hlebu pričam tri dana. Ne se zameram. Pa ni ja, ja ovdje ne mogu... E, ali ovdje će jednog dana da puca sve. Kako vas svi dozoriću? Ima da puca i to uskoro. Jer već počinje da oslabu. Ko treba prvo da rasklenjam da bi počela bilo šta drugo da radimo. Ne, nije problem. Kogod neće, sve ću sama. I ja isto to kažem. Ja hoću, ali ne mogu da letim. Ja neću s nikim da se zameram. Pa ni ja, ja hoću, ali ne mogu da letim. Ja ću sve uraditi sama. Kako vam svi do doručak, dragi gosti? Niću više bilo kome što da kažem. Eto. Mene ovo prvi put u životu nešto radi, razumijete? Ali mi to, ali tri dana te molim za taj hleb i za te mrve. Tri dana te molim. A ima nas petoro, pa nek neko drugi. Ali čekaj, jesam tebe zadužila. Pa. Jel bio dogovor ti ćeš to da radiš? Pravo sam sudove. A čekaj, da li sam ti, jesi sekao hleb? Ne. Nisam ja. Jesam te zamolila za hleb da vodiš... Ali nisam ga ja sjekao i mogo je taj što ga je sjekao da ga skrajne. Jesam te zamolila juče da vodiš računa o hlebu. E pa. Jesam te zamolila. Znači onda kaži neću, ja znam nećeš, ja ću sama. Nikakav problem nije. Ja hoću, ali treba da stigne. Jer nisam mašina, jer nisam nikad u životu ove poslove radio. Onda kažeš, ne, Zoko, neću ja i... A ja hoću, ali ne mogu sve za sekundu. Nikakav problem nije. Ja pa dobro, i to jeste, ali dečko ne može na sve strane. Juče cijel dan praziš. Jeste, ide i žura. Jeste, ja kad... Ali ne mogu sve za sekundu. Pa ne može. I to da, jeste. Onda kogod da je, nije bitno. Ajde da on... E, ali nije poenta. Samo kažite ja ne mogu ili ja neću. Ma nije da ne mogu. Nema problema, ja ću sam. Ma ja bi išao sam postaviti... Pa nešto trpim bre kritike ničije. Ničije. E, išla sam postaviti stol i izašli smo odmah vani. Ničije kritike, ne, sve ću sama da uradim. Sve ću sama. Stvarno ne razumijem u čemu. Minut dva kasnije došla sam... Ne, ja mislim da nije problem u to. Sad se skupilo na takvu sitnicu. Bilo je nešto... Kritike, ajme, majko, ajmo svi to shvatiti. Toliko ozbiljno da ćemo se svi međusobno poubijati. Jebote, ej. Pa naravno onda će, ako se pališ na takve stvari, puknućeš psihički, to je to. Pukne. Biće tu svađe. Danas ili sutra već je tu gotovo. Ali samo da ne puće zadatak. Samo nek mi se ne izrava niko na mene jer će biti sr... I ja se tu pregrneš ovako, poljubiš, ako ne pusti suzu, brade, evo. Šta je problem? Pa hoću, zato što stvarno ne držao mi ga je sad već. Paco, paco. Lijepo mu kažeš. Šta se, čemu deranje? Razumijem, treba biti strog, ali čemu deranje? Ne znam. A nismo stvarno u vojci. Ovdje mora da bude. Zorica je u pravu, oni nisu u pravu. Oni treba da razumiju da su oni u hotelu sa pet zvezdica. Pa u hotel zna se kad naređuje gazda, šef, menadžer, da se radi. Nije, pa na mene se izderao zbog mrvica, to jest na Aleksandra. Ja kažem, ja sam rezala kruh, ja. Šta će se na dečka neko izderavati, ni kriv, ni dužan. Ali, izrezala sam kruh, išla ga odnijeti na stol i odmah smo izašli na sastanak. Ne to. Izašli smo na sastanak, jel tako? Pa, i vratila se direktno u sobu. I Aleksandar je tamo, okej, on nek sređuje šan. Mnogo se primaš ovako, mnogo nemoj da se primaš. Ne, primam se. Primaš, posvađala bi se, posvađala bi se. Ne znaš šta radi, vadi vamo posteljinu, frlja na jednu, na drugu stranu. Dobro, nije, posvađala bi se ja da su mi tanji živci, razumiješ? Neću da se neko izderava na mene, to je to. Jeste, ali Zorica mora da razume da onaj dečko nikad ništa nije uradio, pa sad onoliko koliko može radi, nije toliko brz. To radi, jeste sine, upravo si, ali mama je, ja sam radila u hoteli i ja znam, e ona treba njima da kaže, ti to radiš, ti to, ti to, od tebe hoću to, od tebe to. I tačno zna ko šta radi. Da. Kako sam prijepo...
Ja počela sam u sobi bacati posteljinu. Ali nisam počela bacati posteljinu, nego nervozna sam. Ja u život nikad ništa radio nisam kuću. Pa to sam sad rekla. Tata ti... daje vodu životarima. Pa to i ti se trudiš, znači, ti se maksimalno daješ. Gledam od prozora kako ti je bilo. Pa ne, maksimalno daješ. Stvarno, ja sam sad njemu rekla. Dečko pere suđu, to nije njegov zadatak inače. Znači, čekaj, tu pere radi sve posao. To je 100%. Razumiješ? Pa brate, ako si šef, ne moj mi je... Možda će ti neka trebati. Mislim, ono... 12.35. Prošlo je 20 minuta od svađe među zaposlenima u Veliki brat hotela. Ne želim se svađati s nikim, ali stvarno imam pravo kad me neko napadne bez razloga. Ja imam. Uvijek kad uđeš u hotel sa pet zvezdica, svi mora da budu doterani, doterani lepe, muškarci, kravate. Izvolite, molim, šta treba. Ja sam ovo shvatila kao igricu i tako što se ponašam i mnogo, mnogo dobro izvagala pre nego što sam ušla šta, kako, zašto. A kad se ova igrica završi, da sam tu ja neku i neki ili neki odgovorni, glavni odgovorni, samo da budem sluga, znaš, da, te, da budem ono, znaš, da drugi naređuju, da ne moram ja, razumeš? Ako me razumeš, a mnogo si pametan momak, razumeš na čemu pričam. Nema, mi smo izabrali da, da ti budeš menadžer i tako da sami smo krivi. Ako Aleksandru nešto smeta, može da ti kaže. Pa dovoljno mi je redko. Ja nema, nek padnemo igricu, šta me briga. Ja ne pijem, ja ne pušim, pa nek padnemo. A onda ako smo ušli da padnemo i da se ne igramo i da se ne žrtvujemo, da li si ti čuo mene za ovih... dva dana, koliko, tri, da sam rekla, ja sam umorla. Ne. Sa mojih 48 godina. Gosti hotela su u bazenu. Stefani, Ivona i Tina pričaju o Ervinu. Nikad ne bih rekla da je on tvoj tip. Nikad. Ne bi, ali... Zato što je miran je... Ne bi se... Ešte u njega sramota, ali verovatno zato što ti voliš tu dominaciju. Ljubav je jedan, kad sam ga vidjela ovako, tu sjedi on na njega. Rafale. Aha. Rafal. A on je ovako... Nije li... Ne, kad je rekao, nije lepo tako da prije. Giba pere posteljinu koju su im dostavili radnici hotela, dok ga Mika posmatra. Naporno, a? Pa ti to mnogo sporo radiš. Lepo kroz vodu, malo je pretrljaš i to je to, ovo nisu fleke. Jedino treba Ervinu i Stefani malo više da se opere, jer su im njihove malute fleke. Ja, Vuku, Vučić na vrata. Ervin je super. Zatvori vrata. Ti, oj. Ne mi molim te da izlaziš. Mnogo je zanimljivo kad se ti kupaš. Nije oni mišli, tek sam ušao. Mišao bi rekao da je. Šta da, moj ti? Nemoj na mene. Ma nije moj. E, Ivona, on je kod delu. Ne znam čiji je, ali moj nije. Koga čuda, šta, kako? Pričamo malo o tebi ovako. Ne ogovaramo te, samo komentarišemo. I? Časko. A drži smo zaključka da bi tebi bilo, da bi te najbolje bila ti veliki brat, zabrani brat da se oblači. Kičma, leđa i noge. Strada. Ja sam prvo sve jastučnice opravo jedno 4-5 velike jorgana. I juče dve žice oprao. To mora da se izdrži. Stefani u ispovedonici priča zbog čega se Ervin izdvojio od ostalih ukućana. Pa ne znam, dobrota, zato što je dobar, simpatičan je... Ne znam. Ne znam stvar. Eto to. Sviđa mi se, ono, nema mi nešto negativno, nešto lošo, ono, pozitivanje. Polako te ne žurite. Da, polako, pa. Polako. Danas imamo ceo dan da pereš. Pa kad završimo? Pa da. Pa normalno. Samo i naporno. Pa znam. U ruke si ne vidiš kako se pre pralo. E, tako sam ja prala sve u ruke. Pre nije bilo pempas. Pa da imaš pempas, pa dete kad čim upiša, mora da baciš od njega, pa da ga zapereš. Pa nismo davali, pa dojili deca mleko
mora da sedneš, da držiš dete u ruke i da mu da spisu da pi. Šta je potrebno da Ervin ima da bi to bila prava ljubav? Pa ne znam šta je potrebno, ne znam. Potrebno je možda malo da se više angažira u vezi mene, to jest ne znam uopće šta on misli, jer mi je jučer bio nejasan, jučer mi je govorio trudim se nešto, da se trudi, ne mogu se točno sjetiti šta, zna da je to nešto govorio, da se trudi, ali ne znam brate oko čega se trudi, mislim, zašto se trudi, to sam ga pitala, mi nije rekao, trudim se, sad zašto se trudi, ne znam, to jest ne znam šta on očekuje. Da znam, to jest morat ću, trebat ću popričat s njim tako da vidim ono što je njemu u glavi i to, ali mislim da je to čisto, da to više nije to nekako s njegove strane, bar ja tako osjećam, mislim, ne znam, pari mi se da je nekako malo zaladija taj odnos, vidim da me izbjegava po kući, ono, više mi ne na upoti niti jedan pogled, prije bi me ono malo više pogledava i to, tako da mislim da se vatra s njegove strane ugasila. Ova posteljina baš smrdi, ne znam čije je. Aha, posteljina smrdi. Na noge. Noge, e. Da. Osjeća se da smrdi. Na noge. A na noge. Treba mi ovdje prašati da stavim. Na noge i na dupe. Kažem, kad bi znali čija posteljina Stefani od Ervina, da nju najbolje operamo. E. Može to ova njihova. Možda sam se jučer krivo izrazila sve u nekom kontekstu što sam mu rekla, ali ja sam takva temperamentna, pukne ne mogu čekati ja tu da išta kažem, jer sam se osjetila glupo što sam ti rekla jučer, razumiš, za to što ono berem ga da gleda Barbaru, on govori nije tako, pa nemoj me je, brate, bez k***a kad zna da je tako, bar to priznaj, to je to, razumiš, nemoj ni laži ono. Kužiš i nešto što vidim, ja ne možeš mi govoriti da je suprotno kad sam vidjela. Znam što jedino mi je to bilo glupo, čisto zato što smo ono se poseksali, razumiš, i sad on odmah tu baca neke kosti na nekoga, razumiš, a to, brate, nije to. Onda se čovjek osjeća glupo. Da je on to sutra dan, nakon toga, pa ajde, ono, razumiš, dan, dva, okej, ali ne budi toliko ono očit, razumiš. Ali nema veze, sve pet. Mislim, šta je tu je? Mogu da zamislim dok spava često oba kakav. U hotel sa pet zvezdice ne smije da smrdi soba. Niti hotel. Pa Jana Zazorica više ne može da im opere sad i noge. Mislim, ni on meni momak niti šta da njemu tu išta mogu zabraniti, ali malo je debilno. 14.55. Vasići komentarišu odnos Ervina i Stefani. Znaš šta je bez veze? Naprimjer, Ervin i Stefani. Oni kad su van spavaće sobe, kao da se ne poznaju. Pa to nije prava ljubav. Da. A kad su u spavaće sobe u krevetu, tu je gura jezik ufo. Da. Luća u ispovedonici priča o Stefani. Mislim, ono, ovaj, meni najlakše da se sklonim, prošetam se, gajba je tako fenomenalna da mogu da odem u tri materine da ne gledam, iskuliram. Žao mi ovog njenog mukica, ovog Jarana, brate, šta mu napravi, on, ono, razumeš, on kao nešto kapira, hajde ne kapira, ja sam mu rekao juče, ti kapiraš samo kad su ugašena svetla, ono, ali kad izađeš tu malo se zgrane i on, ono, mukica, ono, vidi šta je, kako je i to. Ervin ima mnogo veliki. Mirni, oni samo kad piju divljaju ovako preko dan mutavi. Vidi, prejeli se sam. Preko dan kao, preko dan najviše kao misle da ne. O najviše, pa najviše mu treba snagu. Pa, po sve. Radi noću. Radi u treću, pa ona treća sve uzme. Mala sam. A što se ovdje u javnost ne ljube? Ma ne znam, samo ispod djela. On je kao stidljiv. A ovamo se razvaljuje. A ne razumem. Da li misliš da postoji mogućnost da između Ervina i Stefani postoje iskrene emocije? A šta ti kažem, on je dobar, brate,
Znaš, dobrima to, dobrota najviše se sa naivnošću povezuje, tako da ti kažem da moguće da postoji, znaš. On deluje baš kao dobrica, nikad već, stvarno dobar dečko, vidi se, normalac, jedini od tih gostiju koji se stalno uljudu, on se ponaša kao da je gost sa pet zvezdica. Kulturan, sve to, ono, niđe veze, šta se tu spojilo, meni to jedino nejasno, zato ne mogu da ti sad kažem, jebem u mater, to kao kad bi se navatili bog i đavo, on je neki anđeo, ona đavo i mislim ona to kaže za sebe, ona možda bude samo neka veštica, ona daleko ona đavo. Ko će nama izaći? Na slobno strani. Zguzicom. Zguzicom, slatko. Ako već nije izašao. Pa izašao, izašao. Nisam. Aha. Ti klani da mi neću izaći. Aj, ušte se kladim. Šta god hoćeš. Pa ja neću ti izre, kao se kladim, ali što se kladim. Malo si zavrlo. Ne, nisam, 100%. A na veze, ajde. Dobro, slušaj. Nisam. Dobro je to. Bolje da dobra guzica izađe nego... Pa nema, neću pogoći. Da li misliš da se Zorica previše uživala u ulogu menadžera? Zorica malo prsne kad ovo, mislim, ona je super lik, ovako baš i pokretačna snaga, energija, sve to. A nešto je malo fali, valjda možda je mnogo pet zvezdica i u mater možda je radila s četiri do sad zvezdice i opeta i vjerojatno ne može da se uopšte iskulira to, znaš, u svakom hotelu s pet zvezdica ne smije se diže glas, to jeste stvarno. Mogu sam sprstiti za malo. Šta si? Živam. Sprstiti sam se mogu. A moga si kad si debila. Zato pazi, bolje ti ne idi tamo. Što tako uvijek u ovom društvu govoriš? Kako je? Pa debil, pa svinja, pa... Na prvo, probijedanje me. Pa ne, lupane. Lupane ti je najdrži govoriti, ali... Nisam ti nikad rekao lupane. Znaš kako mi puta sinoć rekao lupane? I prvo lupane, ali to ne mislim, to tako kažem, razumiješ? A što govoriš lupane? Zato što to govorim cijeli život, razumiješ? A kad to govoriš najviše? Ne znam. Ne znam njegov kada se kaže, lupane, lupane. Razumiješ? Samo u jednoj prilici. To što ti izabrao da budeš menadžer, to ne znači da si ti menadžer, nego ti trebaš da nas pokrećeš sve. I sad ti nas ne pokrećeš, nego nam daješ instrukcije, naređuješ, a ne, pazi, ti moraš da budeš lider nekome da bi dao naređenje. Ja bi sve uradila. Ne, nema ja bi. Uradiš pa kažeš, ja sam uradio sve. Da li misliš da bi neko drugi od zaposlenih bolje obavljao dužnost menadžera hotela? Naravno. Ko? Ja, brate. Giba i Mika su rešili da obrate pažnju na svoje figure. Ajde, koliko? Da mi da prdneš. Kaži koliko da ajde. Deset. Jedanest, ne mogu više. Ajde, ajde, još jedan. Ne mogu. Još jedan. Ne mogu. Rekao si 10, jer je bio gratis. Osjeća se. Ovdje kao ono. Aj, ustani. Što? No te boli. Moram malo za stomak da skinem. Ajde i meni. Aj, ustani. Ustao sam. Bilože, okay. Evo. Pipaj. Ovde. Man tvrdo, jel, okej? Tako trebamo svaki dan. Ima da se ugojimo kao na dva prasića u dvorište. Ajde, vozimo pipaj.
15.50. Zaposleni u Veliki brat hotelu su došli kod direktora kako bi pokušali da reše krizu u svojim redovima. Ja moram da kažem nešto. Ako se igram... Dosta bre! Ako se igramo, igramo se. Ako smo u ulozi, ulazimo. Znači, ako hoćemo da zadatak uspe, moramo svi da se trudimo. Nema, drala si se na mene, naredila si mi. Ja to neću da trpim. Pitate kako si bre? Pitao je kakva je atmosfera. Zategnuta je atmosfera. Meni je žao, Aca je divno dete, divno stvorenje, mlad momak. Meni je žao da se on na mene ljuti i da shvata nešto pogrešno. Ja sam mu malo pre rekla. Ja neću reći više da mu kažem. Jer on shvata, kaže, dereš se na mene. Ja se ne dere, magarac se dere. Ali ako sam viknuo... Ja sam rekao, vičete. Nije bitno, vičete, isto je. Nije, sad bi ti rekla. Dobro, ne mogu da diskutirati, govori onaj. Replika? Nije, replika. Nego se pas. Mora se shvate neke stvari. U interesu zadatka je da ako se nešto naredi, da se to i odradi. U interesu zadatka je i ako viknem, pa sve se plašim, nekom je kruna otpala s glave. Duboko se izvinjavam svakom na koga sam viknula. Ne treba se izvinjavati, hijerarhija mora postojati. Neko, ako je ona taj menadžer, onda nek bude menadžer, nek daje zadatke. Ćao, ragati, gotova priča. Ja mislim da je to istog dana kad je počeo zadatak, da je to raščišćeno minimalno. Pa vidiš da nije. Vidiš da nije. Vidiš da nije. Ja kasnim jedan dan, ali... Ja sam sposobna sve sama da uradim. Ola Jelen. Sve sam sama sposobna da uradim. Stojim iza toga. Neću više nikom ništa reći šta će da uradi. To ne volja to. Da ne bude da ja naređujem ili da ja vičem. Ali ako sam se oslonila na tebe za nešto, i ako sam rekla jednom, i dva puta, i tri puta, neću da kažem pet puta i da kažem pa ja sam, nema ja sam. Normalno da svak od nas može da završi taj zadatak. Jer ja nisam ovde jedinka, u interesu je svih nas. A to, mene boli... Kalabaster. Kalabaster što ja, što ja ne pušim i što ja ne pijem, što ćemo da padnemo zadatak, nema toga. Nema obstrukcije. To je dobro. Ili smo svi za jedno, ili nismo ni jedan. Tako je. Kraj priče. Kraj priče, dobro. Svi za jedno i treba tako da se dere. I oni mislu da se ona na njih dere, a ona treba ljubazno da priča. Ne sme tako da se dere. Imamo mikrofone, ne mora da vičete. Čujemo se dobro. A mogu ja da kažem? Vi mora da shvatite jednu stvar. Na dvoje ili... Ne, generalno sam. Ne. Ja sam žena koja ima 105 kila, koja je 24 godine držala mikrofon u ruci. Pa dobro, evo, ja govorim vi to svaki dan ponavlja. Ima svog kapora. Pa ne laži mnogo, jebite, pa su pi***a, pa tete, baš. Energična, ima u meni energije za 10 žena. I, sad si ga pretjerala sve. Ujelima, odkačite, brate, ništa protiv nemam ja. Idi, drži tvoj mikrofon. Sad ću i daj mikrofon, a neće da svako ne pasi. Ako me čuje brat, mora da bude jedna noć žurka, mikrofon i pojačalo da ih se donese i da vidimo 25 godine kako je držala taj mikrofon, kako je narod osvojila. A sad dok je to dna do tu? Ako ćemo menjati direktora, onda menjajmo direktora. Ne, nema... Ma zašto? A što da? Zašto? Meni pa... Kako će da menjaš direktora? Ne, meni pa... Ne direktora, menadžera. Menadžera, pa je... Možda menjamo i direktora, niko ne zna ko sedi iz ovih vrata. Možda oni između sebe menjaju, a mi to ne znamo. Kuš, ko to zna? Hijerarhija postoji, hijerarhija se treba poštivati u datim momentima, u interesu svih nas i gotovo. Njemu je lak zadatak i on možda priča, a vidi deca. Ali ona Zorica treba polako s decu, a ona se dere. 16.27. Ervin se žali Goranu na Stefani, koja ga je sinoć vređala pred svima. Ne možeš mi reći nikako da je lijepo. Ne možeš mi reći da je... Ali ti ne možeš ostati indiferentan. Ne možeš ostati indiferentan na tu provokaciju. Ja to nikad tebi ne bi rekao, ne bi nikom rekao. A ne osobi koja je... Ne osobi koja je... No, šprije, šta znam, brin. Koliko toliko je brin, vidio si. Gore, šta ima za neki intrčat dan ga, znam. Gore, dole, gore, dole. Da je htjela te povredi, pozvala bi te nastavno, pa bi te uvredila. I to je uvreda. To su riječi uvrede, kad te neko povede nastavno, pa te kaže, zašto? I to je zaista iskrena uvreda. Ovako... Giba i Mika pričaju o odnosu Ervina i Stefani.
Ja mislim da će ipak da bude, jer kao što sam i sinoć rekao, njima se to zasladilo. Jest, ali ja mislim da će da bude pauza jer su se oni dve večeri ispraznili. Ne, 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 njima, si vidio Nermino, njemu kad se saproštenje... Pa njemu čim padne on je... noć, onda on poludi, ali mislim da će Stefani malo da ga odbegava večeras. Možda će da se ljube i maze u krevetu, ali sad seks da imaju, mislim da neće da imaju. Ja mislim da se njima zasladilo, da će oni to da baš naguraju daleko. Ermin je rekao, kad mu je veliki brat dao taj jedan kondom, da je poneo, da ima i ono kofer kondomi, tako da... A dobro, ona je takav tip, možda ono, u momentu, znaš, ili kaže riječ što ne misli, ili možda namjerno to kaže. Šta misliš da kažem ja namjerno sviđa mi se ova djevojka? Kako bi se osjećala? Šta će ti ta igra uopšte? Pa ne, ali ne, ja to ne bi nikom... Daj pažnju, ba, samo je daj pažnju. Eto, daj pažnju. Ma, jedan znak pažnje. Ako ga ne pročita, ja onda stvarno pojma nemam, nije o čemu. Znam ona. Ali samo jedan mali znak pažnje, suptilni znak. A ili ne daj im to? Ne znam, eto, vidi ti šta. Vidi ti šta. Priznam. Ja mislim da će večeras pauza da bude. Nikad ne reci nikad. Tako sve da je moguće, ali ja kažem moje mišljenje. Ja mislim da će da bude opet. Hoćete da se kladite? Aj, neka bude da ti kažeš da neće da bude, ja kažem da će da bude. A da se kladimo ili nećemo? Meni je sve... Ako kaže veliki brat da se kladimo, mi će da se kladimo. Misliš da za dva dana možeš toliko i to bude teško? Misliš, iskreno? Sam da vidiš da je tužno, da je tako da si... Da je dosadno, da sve. A se opet vrati. Sada. I opet napadni. Jeste uvijek. To jeste uvijek, pravo se. Ono, pa... Opet. Jes, pa to, to je... Znaš što, misliš zato da je snošaj u pitanju. Ja mislim, ja ne verim da jeste. Pravo se. To je već urađeno, to je gotovo. Šta sad, to je to? A šta ima poslije toga? Šta ima, gdje je to meso okolo? Pravo se. Šta da se... Ajde da se kladimo, što da ne? Pa ajde, kako, šta, ajde. Čekaj da se setim. Ko izgubi sutra ceo dan, on pere sudove. Svi zaposleni u hotelu Veliki brat su u dvorištu. Zorica je upravo saznala od direktora da je smenjena sa mesta menadžera. Na osnovu pritužbi vas i nekih gostiju, ja sam dobila otkaz menadžera. Tako da, pritužbi nas? Da, mojih zaposlenih, na osnovu vaših pritužba i na osnovu gostiju, ja sam dobila otkaz, ja više nisam omizom menadžer. A Bog te... Ne vam najozbiljnije. Za kratko vreme malo više tužbe i otkaz. Pa dobro, jutro se malo potkačila sa Barbarom, pa je sa Aleksandar, sa njim. Pa sad čuviš nešto zbog hlepi i tajta. I onda, eto. Zaposleni u hotelu su došli da se žale direktoru da vrati Zoricu na funkciju menadžera. I da smo imali pritužbe, te pritužbe nisu bile toliko ozbiljne da bi se Zorici trebao dati otkaz. Kako možemo da popravimo grešku? Pa znaš šta je najjače? Da nam bude ovo... Neko je od nas dao pritužbu na Zoricu. I sad dođemo mi svi, i mi dođemo pet, i... Jedna osoba priča u ime svih nas, razumiješ? A možda neko naš, razumiješ? Razumiješ što ja kažem? Pa ne želim ja, ali neko je želio. Ne. Neko je rekao 100%, ja nisam. Ja želim da prođemo, da uzmemo ekstra budžet, pa šta želiš? Da, možda smo to... Pa želiš ekstra budžet ili šta želiš? Mene najmanje bi to govore menadžer, samo ekstra budžet. Da dobijemo ekstra budžet. Pa da. A dobro, malo je, danas smo ispali neozbiljni, neprofesionalni. Znaš, urlalo se na tebe, na Darka i na njega. Ne znam šta je tu profesionalno.
i profesionalno opominjanje, tako da što ne možeš da kažeš nekom dođi vamo da popričamo i da ti dam instrukcije kako se popoš. Pereš sudove i neko ti priđe i kaže ti ništa ne radiš, možda i ona sama s tim kriva. Pa ko je sad glavniji, ko je menadžer? Nemam pojma, izavraća, otko znam. I sad znači više ne radiš? Ne, radim, ali nisam više menadžer. Sad kad ti stane narta Crnogorca, pa kad Crnogorac počme, a jebote život. Ne mogu vjerovat. Je li imao šta novosti, nešto još? Eto, to ti je novost. Ama šta? Okay, dovoljno, a, ako okay, viće na tebe, viće za svi zajedno, za dobro bi svi. Ali šef kad viće, ne smije da viće. Pa boli me k***o. Šef treba, kad završi zadatak, nema da viće. Šef treba da razgovara s radnikom, a ne da viće. Ne, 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 postoji, pazi ovo. Ove, samo jednu stvar, ljudi, može da se viče. Ne može da se viče. Ne, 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 pustite me završi rečenicu, moli vas je. Može da se viče. U hotelu sa tri zvezdice. Da. Tako je, bravo. Ti će da budiš. Bravo. Da. Da. Jednu stvar da se... Zorica je perfekcionista, dobre. Ona bi vola tako. Ja znam da ne može neke stvari se napraviti perfekcionistički. Pa ne može nikak svaku svoju bulju da gledaš, da pričaš, bre. Bi se, opereš tri čaše, on opere 300, to nije okej. Okay. To nije okej, okay, brate, ako neko opere 300 čaša, a ti 10, brate. Nije okej okay ako neko namesti njih doje celu sobu, sve kreveta. Dečko nije stav. Brate, o čemu pričaš ti? Otkud nije mogute, dečko nije u životu pravo suđe. Ej, dečko nije u životu pravo suđe. Sad, pere, vidi se da se trudi maksimalno. Znači, nije stav, meni nije dao. 300 čaša opere, brate, za jedan dan. Razumiješ? Da pričate tako, ono. Vasići su doneli odluku da novi menadžer hotela bude Luća. Brate, moje mišljenje... I moje, svima, svima nama, složili smo se da sad novi menadžer bude ovaj Luč, ovaj reper. El vidimo da se razume. On dečko se stvarno razume, ali ima i iskustvo, vidi se po njemu. Samo da naredi šta ko šta treba da bude. Samo da naredi ko šta treba da radi, kako i on lepo kaže, ako on treba da uskače u pomoć, onda i on nastupa da i on radi kao svi ostali. Dečko će sad baš da se potrudi. Mislim da će on za 2-3 dana sve da ih dovede u red. Luče, Aleksandar i ova. Njih tri smate. Ko, Barbara? Da. Da se glavno na njoj sobu, da se zbora. A ono. Nijem komentar. Sam mu rekao, stvarno, podobni ne p***a. Koliko god bude menadžer, morat će tražiti tvoju pomoć. Vidi Zorica kako kolira. Prva stvar što želim svojim zaposlenima kao menadžer da kažem, da mi je najbitnije da osvojimo nagradu. Pa da. Ništa me drugo ne zanima. Prva stvar da vam kažem, ja ću vam samo saopštiti kako šta da funkcionišem. Nikom neću narazljivati, nikog ne neću povisiti to, ni nikoga neću omalovažavati u njegovom delu posla. Za mene je najbolje sa što smo ovo uradili. On je pametan dečko, krenuo je pravim putem. Mi smo, mislim da smo najbolje odlično. Rade! Ne gledaj tamo, pričamo mi sad. Pa čovek je super, pratim njegov razgovor. Ja smatram da je Zorica među nama najiskusniji kuvar, ne nama, nego u celoj kući. I da bi čast za glavnog kuvara trebala da pripadne njoj. Pa muško je muško. Kao nju što ne može niko da pređe u kuvanju, tako njega ne može da pređe. Ali zna dečko to. Zoki, da li ti slažeš da ti samo i samo za kuhinju budeš zadužen? Može. Ni za šta drugo, bukvalno ne za pranje, ne za raspremanje, ni za šta. Za džoger, ništa. Ništa, samo za kuhinju. Da li se slažeš? Može. Evo, dobili ste posao, glavnog kuvara. On kao da je bio s nas tako. Kao da nas čuo. Nije, ali vidi mama, mi svi imamo iskustvo sa hotel 5 zvezdica. I on dečko. Znači, zna, bio je u sobama u hotel 5 zvezdica. Zna kako funkcioniše. Hrana kakva je, uredna. Konobari, svi. Spremačica, sve mora da bude na svoje mesto. Svako zna svoj zadatak. Još, brate, kad imaju pauzu da se dvorište očisti. Ti si samo za dvorište kao što si zadužen ti nama tu. E, tako će i njega. Vi ste konobar. Da li se vi slažete da budete sobarica koja će pospremiti sobe i ako treba u sektoru pored soba izdžugerisati nešto, ne WC,
nego samo izžugerisati prostor. Znači, poenta ovog kolektiva je da ako nam je Zorica došla do pola puta i dovela nas ovde, da izdržimo još dva dana i uzmemo nagradu i posle. Svi ćemo zajedno u toj nagradi uživati, niko neće biti menadžer, niko neće biti zaposleni, nego ćemo pokazati jednaki, da smo jednaki i da možemo kao tim da funkcionišemo. Ajmo. Ajmo. Za šest čudaka, šest čudaka. Ilija! Svaka čast. Tako i treba, to je pravi menadžer. Meni je jasno da ovde mene niko ne voli, mislim da me niko ne voli, nego da ovde niko nikog ne voli i da je ovo, ovaj, sve ovo okej, zašto? Super. Luća mi je malo šaren, iskreno. Ali dobro. U kom smislu? Mislim da je malo namazan bojama, znam, ja sam malo namazanije. Ja sam ipak 24 godine držala mikrofon i prošla cijel svet. Jao, će ga držiš, jećeš mi mamu. A šta je bilo, šta je bilo, šta je bilo? Šta je bilo, šta je bilo, šta je bilo? Pa dobro, popiješ, šta je bilo? 20:38. Giba i Mika su odlučili da uživaju u toploj kupki. Jel bolje rade, jeli? Šta? Jel bolje rade? Bolje, bolje. Vidiš, on samo pere sudove. Ervin u ispovedonici priča o Stefani. Pa ništa, ovaj, mi smo u okej odnosima, nema šta, ovaj, sasvim normalno se, ja stvarno pokušavam i ophodim se na najbolji mogući način, ovaj, ono, kulturno, fino sve, da bude i tako je, da sve ide, ono, normalno i da je fin odnos, fina komunikacija. Da li ti je Stefani nešto zamerila? Možda da što tako ona bar primijetila što gleda možda neke druge djevojke, ali to je sasvim normalno da ima moć pa svak pogleda. Što gori ovaj šampon? Ovo je nešto nemoguće. A? Ovaj šampon što gori. A koji ti je to šampon? Protiv perut. Moja osjećanja, pa osjećanja, pa eto, ja sam samim tim rekao da čim pričam, eto, toliko o njoj, draga mi je djevojka, tako da sad osjećanja ne mogu imati sad na osnovu 2-3 dana neko sad osjećanje, ali eto, znači, draga mi je djevojka i to je to. A ne možda imaš osjećanja, a draga ti je. Samo su ukret. Dobro, draga mu, jel nema osjećanja, lepo kaže. Krenulo je sve od partija, eto, tu smo, ovaj, prije smo uspostavili normalnu konverzaciju i razgovarali, družili se. Na partiju smo, naravno, isto ekstra, super se zabavljali, ovaj, tako da smo i poslije partija imali, ovaj, na obostranu inicijativu, taj neki još odnos, tako je i prvu i drugu noć bilo i to je to. Sad ne bi baš pričao i sad govorio neke detalje koje se dešavale u sobi te poslije partije, ali eto, to dovoljno sam rekao jer nije ni kulturno ni lijepo da sad pričamo. Nije kulturno i lepo, a kulturno šta radi? Ervine, da li ćeš i večeras posle žurke da odmaraš u spavaćoj sobi? Pa dobro, svi posle žurke odmaraju u spavaćoj sobi. 21:36. U toku je koktel zabava za goste Veliki brat hotela. I gde spavaš? Sada spavam. Kod mene ima i ljubav. Imaš im krema? Ki su ovdje u obraz?
Sada, šta si rekla juče preko dana? Šta? Šta ti sam rekla? Šta si rekla? Može li... popijem neko votko, no znaš. Može votka, majstore! Pola čaši i pola redova. Ne brini! I pola plavo šuka. Šta si rekla sinoć na večer? Ako poželim nekad... Šta? Ako želim nekad... Šta ako želim nekad? I? Duže, pola red bula. Daj, ne date mu ni pizdu. Zaljubit ću se! Šta? Ako poželim nekad... preko dana date... Šta? Mogu li to uraditi? Tam šta? Da te poljubim. To si ti rekla meni. Sinoć. E, hvala ti, Duže. Jesu li? Jesu, Bogam. A pa šta je to? Što mi nazavljaš tamo piješ? Ja? A sad i ja sam dobro. Jes? Jel ozbiljno? Jes, hajde nemoj previše da piješ. Da kažeš, ne sjećam se ničem. Hajde jednom se sjećaj. Evo, popiješ tu čašu i dovoljno ti je. Pa nek, sjećat ću se ovaj put, vjerujem. Sutra, zali u oči, Boga mi. A ja ne mogu da budem svesna. Kako kad su trebni lep, a čim popiju nekoj ljubu se... Pa džavovi radosti ko može. Zorica i Anton su u prostoriji za zaposlene, jer kao radnici hotela ne smeju da prisustvuju zabavi. Pričaju o novom menadžeru Luči. Znamo, nema problem sa sujetom, razumeš? Samo se dečko debelo mnogo se brzo odao. Nemoj meni prodaješ m***a za bubrgi, mene tapšaš po ramenu. A jaco ga podržava, znaš? Pa neka ga podržava, pa zašto? Nekada mislim, dečko je... A isto, do tebe što spava. Isto, od tebe tamo. Jedino ja... Slušaj, ovako, ovo mi pas mater, ja nikad ne ležem. Jedino ja i Darko smo skočili. Kad je počel mleti ovaj bog Aco, ja i Darko se pogledam i ja volim kaj. To je ovaj vjerojatno vidio. Kad se ova nadoveže ta do tebe kad spi... Pasi, što vi lozite? To ti je... Mislim posle. A što da mene? Aj bre, mana do. Pa ne ima dečka bre. Da. Ajde bre. Ajde bre, već pevam da ga biju sad. Nek biju. A ovaj podium. Ne. Pa nije ovo. Narasto ne možeš zbog štaka. Ovo je. Ej, nemoj stvarno tu. Nemoj, ajde mu travu. Ajde mu travu bre. Nemoj bre, neće momak da se ljuti, a? To je Goran. Naša. To je moja. Poljubi me. Ajde. Ja ne mojem ni da pežam. Nema veze. Ne biš ja znao. Što si glatio? Ne. Ako kaže poljubi me, mora. E, stigli još dva jareta. Koze, ovce. Bilo je četiri ube. Bilo je četiri? Pa da. Dve bre ovce bilo. Ja mislim do četiri. A dve svinje. Dve svinje sam. Niko od njih baš i ne zna da igra. Niko. Dok im mi uđemo da vidu šta igranje. Če kažemo velikom bratu šta da nam pusti i mi da imamo da igramo. Da ih dižemo na nogu. Ili nek nam donese neke stvari za igranje. Pa da vidu šta je zemlja pres. Možeš ti boj za mene, boj ti za sebe, veruj. Se bi bilo dan. Evo za sreć. Čekaj. Ja ga divim, nema direktno. Nemo me tako strašno ljubiti ovako pred kamerama. Neće ni duša. Majte biti ugodno. Evo mi će više. E tako treba pred javnost. Barem ceo dan da budu jedno zajedno i da se ljubu i to. A da su trezni to ne rade. Vidjet ćemo polako. Vidiš da su već prvi korak pustili. Ka kaže, mislim da ti jedili su žene, ali ovaj put zaboravi na mene. Ti si slaba trojka. Ja reći ću ti ne. Pa. Za alkohol.
Una momento. Tica, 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 tica. Passi con me. I oni zna zašto on, i oni bi voleli u to društvo, a oni ovdje sami. Vidi ga moj giba, vidi ga. Pa kaže. Nije umrlo. Umorili se jedva dišu. Šta? Ej, odebljali. Tika, tika, tika. 22 i 20. Veliki brat je okupio porodicu Vasić kako bi im saopštio da oni kao vlasnici Veliki brat hotela moraju da donesu još jednu važnu odluku. I da ćete direktno uticati na sva događanja u kući Velikog brata. Jeste. Prva odluka je da odaberete... Kantom! Kantaverom! Tako je, Rado. Tako je, brate, ja se gušim ovaj, držim vodu, pijem. Pije mi ne vredi, jel ću da udari mene ili tebe. Nemam... E, aj, dosta te. Kažete mogu, kaže, da prekinem kad ne mogu, tera me. Oni moraju da odaberu troje gostiju koji će preći u zaposlene i maksimalno troje zaposlenih koji će postati gosti. Da, vidimo i mi, brate, da već počelo ovde, gotovo vrije. Odnosi među zaposlenima u hotelu i dalje nisu harmonični. Ja za sebe, ti za tebe, jesam li u pravu? Ali moramo biti kao tim, a mi nismo tim. Ja od jutra tim nisam. Zoriću, da oslobodimo. I Barbara. Da oslobodimo ovog Makedonca. Ne Makedonac. I Miran, slušaj me. Da dovedemo ovi nemirni da se smiru. I ovaj je nemiran mali, čekaj, poslušaj. Ali stanite, što morate isto da razumete, jer ako donesemo onih slabi, oni koji stvarno ne znaju zadatak, će tega da propadne. Ali ok, može one da se potrudi. Ni, e, i mi o tovi nismo se nadali da, da će to tako da bude, ali eto ispalo. Dobro veli ova Zorica. Tu moraš biti igrat igru normalno, bez skrupula, bez ičega, ali on... E, ja sam pristala... najviše mrzim ljudi koji se šupkaju. Slušaj, ja sam pristala da kuvam samo iz jednog razloga. Da ne bi rekli da obstruiraš. Samo iz... da ne bi rekli... A ti si mi rekao, je to tebi, je to vama krivo sada? Ispada da vam je krivo. Da ne bi bilo da mi je krivo, pošto mi stvarno nije krivo, meni je ovako lepo. Pa isti ti je u stvari ku**, samo nemaš odgovornost. A nemam odgovornost, tako je. E, zato sam pristala da kuvam. Ja bi tako. To ću, ovi ću pometi. Ali samo... Ovi dvoje, nek se i dalje zezaju, možda pravu neko dete. Ofte, da ću. Pa nekim je sa srećom. Ja ti kažem, eto, ja samo, eto, da, samo zato što je on rekao... A j**ce. Ovaj, da vam je krivo, eto, zato sam rekao, nema problema već da, ovaj, da kuvam. A ne, bi... ja sad kad uperem... Zato što mi je rekao. Tuširam se, jako nisu gosti negdje. Zašto? Verakno. Ne mogu da trpim znoje. Sad ti ja odmah rekla. Sve više i više sam počela. Čekaj, da li sam ti ja rekla? Poštivat. Šta? Poštivat, poštivat ću te poći. Da li ovaj da vata ovu, poslušaj me kad popije, a ovaj da... Ne po ovaj skalu. Ja bi ima i ovog, ovaj ima tvrdo dupe, neka radi tvrdo. Dosta je sedio. A može ovako? Pa koji može da ga predrži, ajde stavite onda kovu. Da ne bi ispalo da mi je krivo, da ne bi bilo da ja obstruiram zadatak, zato sam rekla, zato sam te pitala ću da kuvam, ja rekao si da. A sad odjedno svi ste ušli i svi sedite. Ko sad obstruira zadatak? Prvi si ti seo s njim. Nisam ja seo s njim. Molim? Seli su njih dvoje s njima, brate. A s kim si ti sedao ovde nego s Gogom? Čekaj, s kim si ti sad ovde? Ja jesmo se sočuo. Polako bre, polako, Zorice, polako bre. Čekaj, kako me ubeđuješ, nisi seo s njim. Dobro, polako, šta hoćeš bre? Neću ništa. Šta onda sad se... A ko sad obstruira zadatak? Pa šta radite tu? Šta radiš ti ovde?
Ja šta radim? Šta radim? Ja sam izašao, žalim, završeno je žurka. A čekaj, ti mi pričaš sad nešto, čemu problem neki? A pitam ko sad obstruira zadatak. Ne znam, ti niko je veliko vrata pitan. Ja da ga pitam. A tebe interesuje. Mene ne interesuje. Evo i njega interesuje. Šta ga interesuje? Njega interesuje ko sad obstruira zadatak. Niko. Niko? Niko. Strašno. Niko. Danas je najbolji dan kada ima hotel 5 zvezdica. Stvarno? Tako je. Odlično, svaka čast. Da. Odlično. Daj mi te slike, ne znam kako se... Goga. Goga. Kako se ovaj zove, ne znam. Goga. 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 Gogo, Gogo. Goran. Ovaj rudar... Dragan. Dragan. Nije on Dragan. A ko je Anđelina? Dragan. Ivona. Ivona. I Ivona. Oni tri. A odluka Vasića je da Zorica, Barbara i Darko od sutra postanu gosti hotela. 23.08. Prošlo je 25 minuta od kako je završena koktel zabava u Veliki brat hotelu. Vlasnici hotela pažljivo prate sva dešavanja. Goran je pominjao Tininu porodicu, što se njoj ni malo nije dopalo. Povređena je. Čekaj, da čujem što je bilo. Šta treba zatkni? Gabo! Šta je bilo? Gabo, šta je bilo? Šta je bilo? Šta je bilo? Gabo, šta je bilo? A šta je bilo? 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 Pa dobro, popiješ, šta je bilo? Daj, brate. Šta je bilo? Ej, se zajedno sa tim stomatologom koji imaš. Bože, bolesnik, a šta je bilo? Vrvi, da ga sredim je, a? Šta je bilo? Šta je bilo? I reci mu, reci mu da je izgubio jednu fazu kada je trebao da priča sa tobom. I ostavio te tamo gde sam te ja našao. A ti bježiš od toga. Šta je bilo? Šta je bilo? Gogo! Fader, fader. Bježiš od toga. Ne znam ja šta, sjedimo... A treba luđa... Reci, ne se niko ovdje vrijeđa, reci, ajde, šta je bilo? Šta je bilo? Šta je bilo, reci? Šta se svi svađa? Ne, ja se ne svađam. Ne ti, Bana, šta je bilo, pa reci? Nemoj me nervirati, šta je bilo? Kaži mi šta je bilo. Šta je bilo? Šta je bilo? Gdje je izgubio tebe kao čevi? Čuo ga, dio, nemoj se vrijeđa. Izgubit ćeš život, snebivajući se. Ovo je već pretnja. Ovo nije dobro. Znači, bilo je ovako, sjedi i frar mi, znaš kad je, ovako se približava, znači, kaže, izbjegavaš me, ko ti izbjegava, luđaku, znači, sa svima, čak sam, ja sam prema njemu super, evo, ali ja sam Andreja, ovako se približava, normalno priđu, znaš, normalno sjedni. I on ovako nešto ja sa svima, jedan ili dva, ja govorim, šta jedan ili dva? I on tu nešto krene, kaže, tvoj fader, ej, ja kažem, koji fader? Ali naš, inači, na svoju obitelj, možeš mi sve spominjati, ko si ti, brate, da ti meni ideš uopće govorit nešto, ej, da ideš u bilo kojem kontekstu spominjati mene, mog tatu, mamu ili nešto, on kaže, tvoj fader, a ja ga sad gledam ovako, ja kažem, koji fader? On kaže, pa tvoj otac, ja govorim, slušaj, ovo ti je prvi i zadnji put da ti uopće u bilo kojem kontekstu njega spominješ. Šta ti sad imaš spominjati fader, ej, meni ide govorit fader. A zašto se njenog oca? Mislim, ona nema pravo da vređa tu nikog. Mislim što je ljubio. I ja se tu ustanem, znaš, jer znam da bi se s njim posvađala, a ne želim se svađati, i ustanem se i kažem mu, ne znam što sam mu rekla, kažem, ajde udalji se od mene. Znači, samo sam mu rekla to, znaš, u stilu ne želim se tom prije udalji. I frajer, kako Lucifer da iz njega priča, nije normalno. Dobro, pa njemu se u pogledu... A dobro, mala Ivona je rekla da je za svih vidjela nešto, da je za njega baš vidjela da je... Pa ja od prvog dana njega izbjegavam, ali od prvog dana... Izbjegavam, čuj, i još sad super prema njemu, danas mu radim frizuru, jučer mu lakiram nokte, znaš, želim biti s njim dobra koji su svima ostalima, daje nam ove... Nego sam ja primetila, kad on popije da je malo lud, neki dan mi kaže, iz čista mira tu u sobi, kao slušaj, ako ja kažem da se ovdje neće spavat, tu se neće spavat, ja govorim, ti ćeš meni braniti da ja tu spavam, što si ti lud? A onako, znaš, kao sjedni, kaže... Dobro, ne, glumi fara dok može i to je to, amen. Neka priča, ali... Ćao. Goran je za mene jedan običan degenerik i ološ, tako da, evo, sve to govori o njemu i njegovom ponašanju. ...23.45.
Stefan i Ervin su, kao i svake večeri do sada, nakon žurke završili u spavaćoj sobi. Ti si toliko dobar, toliko sladak, ne znam, pa je te ne mogu vjerovati uopće da si ti svoje planete, ono je da takav čovjek koja ti postoji, vjeruj mi. To će mi, ne znam, da se propuca jedno čelo, ono, zato što... Nikad nisam u životu želio ni jednoj djevojci da priđe bliže, ali evo sad, upravo jesam. Ali nikad ni jedno. Ne pogledam ti to još vjerovat. Ja mislim da si ti meni, dragi moj pijan. Ali nisam, to je Bože, to istina što Boga, ti govoriš. Nisam majke. Ne, ja sam Bogom, ja sam popio, ali Bogom ti govorim kako jest. Znači, i... Od toliko žena nisam nikad ovako neku neku. Pogotovo za, za tako kratko vrijeme, mislim. Barbara je došla da razgovara sa velikim bratom. Možeš li reći velikom bratu, kako komentarišeš Goranovo ponašanje? Goran je za mene jedan običan degenerik i ološ, tako da, evo, sve to govori o njemu i njegovom ponašanju. Šta se to dogodilo između njega i Tine? Ne znam, nisam čula, ali šta god da je, uvijek sam na sestrinoj strani, pa makar ona ne bila u pravu. Ali ja općenito s Goranom od početka nisam imala nikakvu komunikaciju, niti ju želim, izbjegavam ga po kući već 4 dana skoro, jer ne da mi se komunicirati uopće s takvim ljudima. Negativan mi je i ne paše mi njegova energija, pa ga izbjegavam. Zbog čega je to tako? Pa ne znam, vidim mu se neko zlo u očima. Barem sam ja to tako vidjela. Vasići posmatraju ljubavni zanos Stefani i Ervina. A rekao sam njoj se sladio sača na svako veče da se izina... A ako je mu postigo? A što mu pokrili glavu? Kažu montaža, Photoshop. Ma montaža, bre, pa ti kralne se planera klec. Ma pus. Sa rokreni menateli. Paradolir je na nju. A noge kako su mu? Pre neko dan bilo školi smo ih videli, i njega i nju. Ale pa te su gušte. Gde? Gde gor? Evo stavlja gumicu. Evo. Tek sad će stavi gušte. Samo se pokrije. Ale ajde. Da li si razgovarala sa Tinom o tome što se večeras dogodilo? Pa nisam konkretno ništa. Šta misliš? Kako se ona osjeća? Sigurno nije sve jedno što je, što se tako ponio, ali nema veze, ona je žena, pa rekla sam joj samo ga iskulira i makni se. I to je to. Treba. A još jedan ovakav prekrivač. Mora da ih istera da bi namestio krevet. A oni sad šta gov. Šta? On misli da posle velikog vrata kad će da izađe da će da bude možda porno glumac. Mm. Ja, on ne zna da nam uči. Puste zaposlene da obave svoj posao, da se potom vrate u spavaću sobu. Super, ajde sad goli. Mi smo u spavaću sobu. Ne, ali goste, sve go, goste. Mi smo u spavaću. Pa ja, šta smo, aj ti? Gosti, i ovdje ostajemo. Ne možemo, a kako ćemo, da mi brate ne želimo? Nije ćemo, ovdje ćemo ostati. Zato, nije, rekao je, znači, i više smo... I nekih kazni. Neka spava sa sve gumice. I Pentu Manić, kaže ti meni ko se gleda ovo sad sa porodicu. Mi? Pa nije dobro, ajde, ja i ti izlazimo, pusti. Pusti oni tamo, bega i tamo ću vidim kako se ona je... Gledali smo te. To je nenormalna stvar. Nenormalno stvorenje. Sutra ceo dan da si prao. Da si pravo sutra. Veliki brat je svedok.
ko ne ima celu flašu vodu na tebe da razli. Jel sam ti rekao da ovu sad... Ona sad svako već ima da se... Da ošla u hotel da se prazni. Sve dok da go ne izbacim. Strašno. Strašno sram je bilo. Thank you.